Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim krokete od krompira. Evo šta je potrebno za njih. Kilogram i po krompira, so, prezle, biber, 100 grama maslaca i 2 jaja. Krompir posolim i stavim da se kuva. Krompir je kuvan, procedila sam ga i sada ću napraviti pire. Dodat ću 100 grama maslaca. Dodam biber. So po ukusu. I kad se malo prohladi, dodat ću 2 žumanca. U prohlađen krompir dodam 2 žumanca. Belanca koristim za valjanje kroketa. Ovim krompirom napunim špric. I pravim valjke. Svaki valjčić uvaljam u brašno. Pa u belanca malo umućena viljuškom. I u prezle. I tako dok sve ne završim. Sve sam završila, sada ih pokrijem folijom i stavim sat vremena u zamrzivač. Ukoliko želite, možete pola količine da ispečete, to jest da ispržite na ulju, a ostalu, ovu drugu polovinu da ostavite u zamrzivaču, pa kad god poželite da ponovo ispržite. Kroketi su stajali u zamrzivaču sat vremena i sada su spremni za prženje. Pržim u dobro zagrejanom ulju. Dok lepo ne porumeni. Kada su lepo porumenjeni, izvadim jer nema potrebe dugo da se prže zato što je krompir gotov.